sebi taj hel i možda to ne valja da te lučne diše neku u sebe. Jedi ga. Još jedno. Kiša pada napolju, šta da radimo, eto, sjedimo malo i pričamo, pušimo, pijemo soka od višnje i tako, Kad je počela kiša vani pada? Malo prije. Ja pijem čaje, malo sam bolesna, ali nema veze. Dobre. Nemoj puno. Gotov je balon, nema ga više, imaš još za jedan puta. Sad sam gledala Big Brother, čekala sam tebe i to je to. Zašto dugo traje? Ne znam, nije. Nemoj s njim napiši.